Nole, dobro večer, čestitke, naravno. Peti pokušaj, konačno stepenik više, a sinoć posle one povrede nije baš tako izgledalo, odnosno svi smo brinuli. Kako je izgledalo to od sinoć evo do danas? Pa posle razgovora sa vama sam radio testove koji su bili pozitivni u smislu da nisu pokazali da je ozbiljnija povreda. I onda naravno radili smo terapije do duboku u noć, onda kad sam se probudio je bio generalno dobar osjećaj, onda malo sam testirao kolano, pa dodatne te terapije i tako dosta vremena sa fizioterapeutom, mojim Miljanom. I drago mi je što nije ozbiljnija povreda, definitivno danas ništa nisam osetio, nikakav bol. Na meču sve je bilo, hvala Bogu, dobro, nisam imao nikakve smetnje u kretnji i eto, drago mi je što sam uspeo da prebrodim tu veliku prepreku u mojoj olimpijskoj karijeri, 3 od 4 polufinala. Sam izgubio prvi put danas u svojoj karijeri, ulazim u finale i osigurao sam medalju za Srbiju, naravno srce mi je puno, želim zlato u nedelju, ali ovo je pak veliki uspeh. I ovo je bilo bez izgubljena seta sve do sada. Da, jeste. Mislim, i Alcaraz i ja smo došli do finala bez izgubljenog seta. Mislim da obojica igramo zaista odličan tenis. On je verovatno blagi favorit u nedelju zbog prosto rezultata skorašnjih koje ima, osvojen Roland Garros, osvojen Wimbledon. On jeste odrastao na šljaci, tako da bi se verovatno reklo da je to njegova prirodna omiljena podloga, ali stvarno je na travi igra fantastično. Igra na svim podlogama, jako je kompletan igrač. To je nešto što i meni krasilo, tako da kažem, moju karijeru, ta sposobnost da se prilagodim i protivnicima i podlozi i tako dalje. Ovde smo igrali prošle godine, jedini put, pobedio sam ga u polufinalu. Dosta se naravno tog meča promenilo i kod mene i kod njega. Jeste da je izdominirao u finalu Wimbledona, ali ja mislim da sam totalno drugačiji igrač nego što sam bio pre 3 nedelje. Mislim da se bolje krećem, bolje igram i mislim da su mi bolje šanse u nedelju. Naravno, mislim da nema jasnog favorita, ali da je on verovatno blagi za pobjedu. Šta bi moglo da presudi? Kada su pitali Alcaraza posle meča šta očekuje ako se sastane s tobom, rekao je nada se reprizi finala Wimbledona. Da li očekujemo reprizu polufinala Roland Garrosa? Pa, ne bih da se bavim reprizama, svaki meč je priča nova za sebe, tako da pristupit ću ovom meču naravno sa najvećom mogućom i željom i posvećenošću da savladam njega i donesem zlato Srbiji. Biće najveći apsolutno izazov na ovom turniru. Uopšte trenutno u sportu igrati protiv Alcaraza u finalu. Ne treba trošiti reči, svi znamo šta je sve uradio za 21 godinu, stvarno fenomenalno. Ali isto sam ga pobeđivao u nekim velikim mečima, između ostalog i taj koji ste spomenuli ovde na Roland Garrosu. Znam šta mi je činiti, nadam se da ću biti fizički spreman, dobro se osjećam. I ako izađem sa svojom, da kažemo, vrhunskom igrom, mislim da imam dobre šanse za pobedu. Popodne ćeš igrati meč, drugačiji uslovi nego ne znam, još nisu odlučili, tako da vidjet ćemo šta će biti. Kome je prednost što si igrao 2-1? Pa ne znam, iskreno. Ne mislim da je prednost značajna ni za mene ni za njega što si igrao 2-1. Nakon poslednjeg poena pao si na zemlju i ležao nekoliko sekundi. Šta je tad prolazilo kroz glavu? O čemu si razmišljao? Pa veliko olakšanje, rasterećenje, jer sam sebi nabijam ogroman pritisak već mnogo godina da moram da uđem u to finale i da donesem Srbiji još jednu medalju, barem veću od bronze, i eto, to mi je prošlo kroz glavu. Prolazilo mi je kroz glavu i pre meča i toku meča sa ta polufinala koju sam izgubio. Tako da je, kažem, tenzija bila ogromna i drugačija atmosfera na terenu. Puno naših ljudi, zahvalio bi se svima na podršci, stvarno smo bili fenomenalni. Dali su mi taj podstrek i krila i nadam se da će biti tu isto i u nedelju. Da sad ćete sad biti dovoljno stara, kao što si pričao, da razumeju sve šta se dešava. Da. To ne bi bio slučaj na nekim prethodnim igrama. Koliko je te i to sada raduje što će moći baš eto u tvom da, što prisustuju, prvom finalu? Prisustuju da u ovoj prvom finalu, možda i jedinom, ne znam, dok li ću igrati, ali stvarno je veliko zadovoljstvo imati ih tu. Mislim, sin koji je stariji, koji voli tenis, prati tenis, zna više od Tare, on nekako
onako to prati na drugačiji malo način od nje, ona gleda pa onda malo crta i tako, ovaj. ali njihova podrška i prisustvo, naravno kao i moje supruge, mi mnogo znači. To što sam imao i dalje imam, kažem, u toku ovog turnira, tu neku porodičnu atmosferu i ne odsedam u selu, mi mnogo znači, jer ogroman je stres i tenzije i pritisak da se igra na najbolji mogući način. Očekivanja su za mene uvek, od mene samoga i od svih ljudi oko mene, cijela nacija uvek najveća, tako da zahvalan sam što sam u finalu. Jel su Tara i Stefan dobili slobodno večeras pa dolaze za finale? Da, ne znam, Stefan je trebao da bude na meču, ne znam, nije bio. Mislim da nisam, ne znam, možda... Tu drugari su im neki došli, znaš. Nisu bili drugari, juče su došli, i koji žive u Parizu, tako da to je važnije. Ima bitnijih stvari, da. Šta, ovo je dosadno. Tamo igraju se po parkovima i oni roller coasterima i ostalo. Razgovara se sudijom nešto, je normalno uopšte da Španac sudi meč koji će doneti Špancu protivnika? Pa dobro, ne sad. Mislim da se ne bavim o tim teorijama. Da li ovako ili onako namešteno, nije, mislim, nisam obraćao pažnju toliko na to, ali nisam njega opsovao, on je mislio sam njega opsovao. I tako dao mi je tu opomenu, mislim da, ok, jeste mi praštao neke trenutke kada sam prekoračio, tako, mislim, u trenutku nervoza je velika, mislim, naravno, mislim, znojiš se, igraš duge poene, razmene, pritisak i onda on s tim otkucavanjem između poena, mislim, ne kažem, ono, to su pravila, da li su pravila idealna, po meni nisu, mislim, ne razumijem zašto se toliko stalno žuri negde i levo i desno, pogotovo tih između gemova, mislim, on kad zove da je gotov gem, ja sad na klupu već imam 40 sekundi, mi je 20 sekundi mi je otišlo, mislim, tako te stvari, ali dobro. Neki sudije malo više tolerišu, neki malo manje. Mislim, nisam jedini igrač koji prekoračuje to, tako da sve u redu, idemo dalje. Posle dugo godina nešto ćeš raditi po prvi put u svijetu tenisa, igrač finala olimpijskih igara. Da. Idemo! Znači, sreću. Izvoti, hvala. Sreću.